Organizovana je vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Petrovcu. Krv se prikuplja za sugrađanku Vesnu Šubert. Danas se održava vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi koju smo najavili prilikom prethodne akcije. Ovo je druga akcija po redu u mesecu avgustu. U prvoj akciji smo imali 52 dobrovoljna davalaca krvi koji su dali krv. Danas očekujemo oko 30 dobrovoljnih davalaca. Ovo je ujedno i akcija koja je namenjena našim sugrađanima koji se leče u raznim klinikama Beograda, Požarevca i drugim gradovima. Danas će doći nekoliko davalaca i za našu sugrađanku Vesnu Šubert da daju krv koja je primila u prethodnom periodu krv, ali ćemo krv vratiti i za slučaj da još bude potrebe da bude obezbeđena krv. Vesni je potrebna A pozitivna, ali svako ko može i hoće da da, to se u institutu vrši zamena krvi, tako da su svi davaoci dobrodošli i da dođu i da pomognu.